svetske skijašice došle su u Austriju. Vozile su trke super vele slaloma u St. Antonu koje se sa svojih preko 200 km skijaških staza i nekih 87 ski instalacija jedno od najvećih na svetu. Najbolja je bila Lara Gudbehami koja u vremenu od 1 minuta 17 sekundi 26 stotih odrazila trku dugačku čak 1785 metra. Na drugoj poziciji našla se Federica Brignone sa zaostatkom od samo 0,15 sekundi, dok se na trećoj poziciji našla Marta Bassino koja imala zaostatak od 0,19 sekundi. Elena Courtone bila je četvrta, Michelle Gizin šesta, Dragic Monlikel bila je osma, Corinne Suter deseta, Tessa Worley 12. Drugog dana situacija na podijumu bila je prilično ista. Federica Brignone bila je prva sa vremenom od 1 minuta 21 sekunde. Joana Hallehen bila je druga sa zaostatkom od 0,54 stotih, dok se na trećoj poziciji našla Lara Gudbehami sa zaostatkom od 0,66 stotih. Tessa Worley bila je četvrta, Tamara Tripper bila je peta, Ragnar Molnicher bila je šesta, Kira Widdel bila je sedma, Marta Bassino je osma, Corinne Suter Hatter bila je deveta, Laura Goše bila je deseta, Miriam Pacher bila je 11. Arisa...